vašeg lokala. Da li vas iko obavesti o ovome i znate li ko zapravo ovde radi, pošto kako vidimo na kamionu nema nikakvih oznaka? Ne, ne, mi nemamo ko radi. Ja sam saznala da je izvođači slučaj kad sam pitala gospodina ko zašto je obeležava i šta obeležavaju, on je rekao obeležavaju da treba da rade da seku za optičke kablove, ali sam rekao pa to može i preko bandere da se radi, nema potrebe da se nešto dopoštava i samim tim ja sam se borila za ovo kad sam bila odborna da se asfaltira. Na kraju krajeva naš objekat nema temelj što automatski, evo, već je počelo da ugrožavate, može da snimate. Ako krenu, znači mi ne znamo ni ko je izvođač, zvala sam neke ljude, radi se o o Telekomu, znači on je sad pripao vlastima i naravno prošli smo na tender i samim tim ja sve pa se prođe na tender, da sam ja u politici pa mi neke stvari su mi jasne, znači možemo da radimo, po meni je bilo u obavezi da se pitamo kao građanstvo da li smo za to ili nismo, jer ja već imam Telekom, evo i plaćam 5 evra mesečno, znači za, evo možda da slikate i da vidite, ne vidim razlog zašto mora sada da ide optičke, ako već i mora, ne mora da se upropaštava, ide sve preko bandere, to je normalno, ja ne znam da li je za neko odgovoran, ja neću da dozvolim da se ovde ništa radi, po cenu, neka bude isto, isto ću i ja da stanem ispod bagera, ali da mi kopa neko krenu. To neću obozvolim, jer evo od ovoga še im smatram da nije ni fair, ni korektno. Da, tamo ljudi nisu ni mogli da se bune na bulevaru, to su mahom Japa dom drži lokale, s tim u vezi oni su uzimali pod zakupe pa nisu ni mogli nešto se buniti. Međutim, ovde svi su mahom starosednici, smatram da to neko mora da odgovara za nešto, ne razumem. Nije, kad sam pitala gospodina, ja sam se lepo predstavila ko sam, šta sam, a on je rekao, ja sam rekao, ste vi inženjer, on je rekao, ja nisam inženjer, ali piše ovde. To uopšte ne obavezuje taj njegov papir, šta piše, ko je doneo odluku, šta je, da li je bila sednica, na osnovu čega, ko je, mi smo vada pravna država, nije, da, znači, zna se, donese se odluka, sađe se na sednicu, donese se pravosnažna odluka, pa onda se to podeli građanstvu, a da li se mi sad slažemo, da ne slažemo, to je naša stvar, ceo grad iskopan. Šta je poruka Nemanju? Molim te, baš me interesuje.